Ali može se. Ajmo ju, ajmo. Ma joj, pa Jugo je to. Naš auto je. Veska. Ja mi preš. Što noći za tebe? Moj ponos, moja dika, brat. Ali jebi ga, ide protiv uzora. Nemam razočarati. Ali ružan auto. Joj. Ružan ti. Što mu leje samo. Ružan. Tu valja da se koliko toliko da uvaci. Zadnja ulična. Da. Evo ih. Pogledaj što ima na svetlima, dvije ženske kao raširane nogu, kao Volkswagen. Aha. Vidiš, na svetlima, levo. Desno lijevo. Upo, nekad. A ne možeš si, brate. Ovaj je 17, možda ti. Zebić, da li je to posto? Limonada. Trkač Da, krok. da. Imaš reakcija, kilometre. Onaj do petica, 32 motor, pogledaj tablicu. Naša strana. 32 R. To je jebeno auto. To je sportski auto, ali... Crveni. A? Crveni. Fiat ovaj Kupe. Ja ga hoću kupiti, brate, nije uopšte nije skupo. Što ne vredi polako. Šta? Ne vredi polako. Šta zimi plavo? Kaj je sad? Šta radi? Plavo zimi. Ulje. Da to ne stavio na jugu. Viš polako kreći. Da, imaju unutra, posle 23 konja. Ili neki jak turbo, baš jak. Gledaj kacigo. Zatvorio pa je. Evo opet ovaj trbunom. Kada auto neki prođe sam pljuni. A brate ne možda bi ja toliko novac. Zašto ne kacigu pa sa... Iako to si da zaleće, ali će nekako